не питам ме, jesu, da. Jesu, petam me da je poteklo. Pa ja sam tak par puta vratila, ono, motre nogama, ono, kanđe, kanđe. Pa se trebala, sad ću gledati. Da, da. A misliš ono seniori su na seniorima, da. A misliš seniori su kao pazici. Treća ronda. Da. A već ne završi.